Srećana bio, živeo, živeo, i srećana bio, živeo, živeo, i srećana bio, pa služi za milio čovjenstvo, tebe sveja, našo, da su najbolje žene uvijek pa nas je rodno život i kazan, i prozora ti se čas. Evo, nalazimo se u jednom divnom restoranu u Sen Galenu, u pitanju je Tga za jug, naravno vlasnik je Makedonac, Aleksandar Dafev, a mi ćemo sada da ga pitamo vezano za restoran, sve ono što nas zanima, a verovatno i vas. Pre svega, dobroveče. Dobroveče, ja. Evo, Dragane, me, prvi put smo u Sen Galenu, ja sam prijatno iznenađena ovde atmosferom, ljudi se zabavljaju, a došli smo u restoran, pa da li je inače uobičajeno da kod vas ovako i večera i igra i peva i sve odjedno? Da, skoro svaki vikend je isto, znači petak, subotu, nedelju, svaki petak, subotu i nedelju imamo muziku, uživo je. A su uglavnom proslave neke rođendani ili bude i kad nije, ono, bude muzika za sve ljude koji dođu na večeru? Ne, muzika bude za svi, znači nije svaki put, na primjer, da ima veselje, tako, da slobodno naručuju na gosti. Evo, što se tiče samog restorana, rekli ste mi od kad postojite, ali naši gledalci ne znaju, koje godine ste otvorili restoran i kako ste uopšte došli na ideju da baš hoćete restoran da otvorite? Pa restoran je otvoren 2007. godište, znači ja sam se i doli u Makedoniju kad sam bio zanimavao sa ugostiteljstvo, restorane, držio se tako. I to je došla ideja ovde u Švajcarsku da otvorimo nešto u naš stilu. A koje godine ste došli u Švajcarsku? 2006. A inače ste, samo da kažemo, iz kog kraja, iz Makedonije? Radoviš. Strumica, da. Da, istočna Makedonija, dobro. Naravno, pozdravljamo sve naše gledalce iz Makedonije. Recite mi, kakav je meni, kakvu hranu nudite u restoranu? Znači, većinom nudimo naše balkanske kuhinje, znači naše specialitete iz dole. Šta najbolje ide? Pa najbolje, teretin ispod sača, jagnetin ispod sača, karadžorđeva. Imate i vidjeli smo i slatkiše, ko će ako ne, Makedonci su poznati kao veliki gurmani, a i dobro spremaju hranu. Da. Dobro, jel ovde najčešće dolaze vaši ljudi, naši Makedonci, Srbi, kako ih ima najviše? Većinom su ljudi iz ex-Jugoslavije, znači od svuda, da. Bosna, Hrvatska, Makedonija, Srbija, Crna Gora, znači. Zađu li možda i Švajcarci? Pa, većinom mitak preko dana, da. Kakvi su vam planovi za dalje? Nećete ništa menjati, jel tako? Ne, ostaje to. U dalje otvaramo još jedan lokal, znači ovde isto u Flavilu, znači u Grill House, isto Alex će se zove. Svaka čast, je li to porodičan posao ili samo ti radiš? Pa porodičan. Od deda, znači mi je bilo ugostitelj, otac, pa ja sad nasledam. Je li ima i tebe ko da nasledam? Pa mislim da moj sin. Pa naravno sam. Ništa, naravno, ostaje nam da pozdravimo sve gledalce i da ih pozovemo da dođu ako su u blizini ili ako su u prolazu, naravno da svrate Tga za jug. Hoćemo samo da kažemo, ako možeš da objasniš naziv restorana, pošto je vrlo specifičan. Pa to znači Tga za jug, znači baš to. Dobro, videli smo tamo Tita, neke slike, ali ima Tito neke veze s restoranom? Ne. Nema, pošto često srećemo po nekim lokalima ovde u Švajcarskoj baš Titovu sliku. Pošto većinom ljudi od Jugoslavije, znači tada je bilo, mislim da je i najbolje. Oni pamte to vreme, ali da? Ništa, naravno, zahvaljujem se, evo mi ćemo sada da uživamo i da probamo nešto od vaše kuhinje. Hvala vam. Hvala vam.